Dragi moji ljudi, dobro jutro i dobrodošli danas na naše novo tapkanje, novo jutarnje štimanje, novo druženje. Po meni radit ćemo jednu temu koja nikada nije dovoljno obrađena i koju ćemo obrađivati, ja mislim, dok smo živi, zato što uvek nekako kuburimo sa tom ljubavlju prema sebi, zato što često se udaljimo od te ljubavi prema sebi i neko vreme volimo sebe, pa počnemo da radimo, mi mislimo da volimo sebe, ali pogledajte svoje akcije, brinete li o sebi, o svom telu, o svom zdravlju, o svojoj psisi, naravno, namerno to kažem da vas malo nasmejem, ali trebamo da brinemo o sebi na svim nivoima. To je onda tek self-love. Kad smo iskreni prema sebi, kad smo istiniti u svom životu, u svojim odnosima, kad priznamo sebi sve kako jeste i kad ga prihvatimo tako kako jeste, to su sve oblici ljubavi prema sebi. Sad ćemo lagano da vidimo kako će da izgleda. Super, evo ga. Znači, prvo tapkanje je za povećanje ljubavi prema sebi. I idemo. Znači, poenta je da se oslobodimo tih misli koje su suprotne od ljubavi prema sebi. Ajmo da vidimo što mi zapravo mislimo o sebi i kakav odnos imamo prema sebi. I ocenite to na skali od 1 do 10. Kako vi volite, poštujete i cenite sebe. Idemo. Naše omiljeno mesto, karate tačka. Čak i ako ne osjećam ljubav prema sebi, biram da volim i prihvatim sebe u svakom slučaju. Znači, iako se ne volim, biram da se volim. Čak i ako imam negativne misli o sebi, biram da ih se oslobodim sada. I još jednom. Čak i ako sam toliko kritična, samo kritična prema sebi. I ovo su sve stari moji obrasci. Biram da promenim ove obrasce sada. I kako krenem tapkanje, tako krenem da se ježim. Idemo pored obrve. Oslobađam sve ove kritične misli, odnosno kritičarske misli, ne kritične, ali jesu. Strana oka. Oslobađam sve svoje blokade prema ljubavi prema sebi. Ispod oka. Biram da volim sebe. Ispod nosa. Biram da oprostim sebi. Ispod usta. Biram da prihvatim sebe. Grudi. Osjećam tu ljubav sada. Ispod pazuha. Osjećam oproštaj sada. Vrh glave. Prihvatam sebe sada. Obrva. Ja mogu da izaberem ljubav prema sebi. Slepočnica. Čak i ako mi je to čudno. Ispod oka. Praktikujem prihvatanje sebe sada. Ispod nosa. I radim najbolje što mogu. Ispod usta. I to je više nego dovoljno. Ključna kost. Par dubokih udaha. Ljubav prema sebi je nešto što je novo mnogima od nas. Možda i nikad nismo stvarno iskusili. I možda nam je teško da uđemo u taj osjećaj. I to je sasvim u redu. Počinjemo da otvaramo vrata ovim osjećajima. Vežbamo ljubav prema sebi.
kreiramo ljubav prema sebi, zamišljamo ljubav prema sebi. I dalje smo na grudima. Kako bi izgledalo kada bi se voleli? Šta bi mogli da cenimo u ovom trenutku? Šta bi pomoglo da se proširi ljubav prema sebi? Šta kod sebe baš volimo? Fokus na to. Ispod pazuha. Otpuštam sve kritike, sva uverenja, sve blokade i odavde idem dalje. Korak po korak, svaki dan sve više i više idem ka tome da volim sebe. Vrh glave. Osjećam se tako jako, tako samopouzdano. Imam snagu i način da se pokrenem i da promenim ove obrasce u ljubav i prihvatanje. Zaustavimo se. Duboki udah, lagani izdah. Sada, kakav je sada osjećaj u telu? Evo, napravit ćemo par trenutaka pauzu i onda ćemo ići na sljedeći tapkanjac. Ajde da vas čujem, ja volim da čujem i vas kako vam je ovo prijalo. Znači, sad ćemo da otpuštamo sumnje u sebe. Mi stalno imamo sumnje u sebe. Stalno negdje sebe kritikujemo. Evo, tamo se nadovezuje ovo tapkanje na ovo sljedeće tapkanje koje ćemo da radimo. Znači, sljedeće tapkanje da otklonimo sumnje u sebe. I makoliko da smo dobro, da smo uspešni, da smo napredovali, mi opet stalno taj neki unutrašnji kritičar, stalno taj neki glasić kaže pa nije to dovoljno. Ne stignemo ni da prihvatimo uspehe, ne stignemo ni da odamo sebi priznanje za ono dobro što smo do sada uradili. Ajmo da malo tapkamo na tu temu, da otpustimo sumnje u sebe. Znači, sad smo tapkali za ljubav prema sebi i sad ćemo tapkati za otpuštanje sumnje u sebe. Ako neko želi, može da podeli iskustvo, ako ne, i to je okej. Ima li nekog da želi? Je li neko plakao? Je li neko zevao? Jeste imali neke senzacije? Hoće Jasminka da kaže? Vidim da se odmutira. I zablokirala se izgleda. Pokušavajući da se odmutira, izgleda da je izašla. Ok, onda ćemo posle, kada budemo završili. Ko bude hteo da podeli iskustvo. Idemo dalje, dragi moji ljudi. Utišat ću. No dobro, utišani ste svi. Idemo da tapkamo na to da uklonimo sumnje u sebe. Osvestite gde se sve osjećate da imate te sumnje, neprihvatanja sebe, odbacivanja. I negde na skali od 0 do 10 ocenite koliko imate te sumnje u sebe. Cilj je znači da se skinemo sa te skale. Znači ako imate mnogo velike sumnje, to je 8, 9, 10. Idemo, duboki udah, duboki opuštajući. I izdah. Počet ćemo fokusom na osjećanja sumnje. Krenut ćemo od svih tih blokada i ići ćemo ka pozitivnim stavovima. Možete ponavljati naglas ili u sebi. Moja preporuka uvek naglas. Iako imam sumnje u sebe, ja priznajem sebi kako se osjećam. I dopuštam svom telu da se opusti. Čak, iako sumnjam u sebe, iako sebe držim onako zategnutom, blokiranom, prepoznajem koliko je to bilo teško. I otvorena sam za novi način.
čak, iako osjećam mnogo sumnje u sebe, prihvatam sebe i dajem sebi dozvolu da se opustim. Obrva. Ovo osjećanje sumnje u sebe, slepočnica, i to što toliko dugo sebe zadržavam i držim nazad ispod oka, ova konstantna sumnja u sebe ispod nosa, teško je probati nove stvari ispod usta, kada imam toliko poremećeno mišljenje o sebi. Ponekad, idemo na grudi, ponekad nisam dovoljno dobra, osjećam se da nisam dovoljno dobra. Pod pazuhom, šta god da radim, vrh glave. Ova sumnja me zaustavlja, ubacuje se u sve što radim. Oko. Primetite u kojim areama svog života najviše imate sumnji. U vezama, u poslu, financijama, zdravlju. Pored oka, fokusirajte se na te sumnje i gdje se one pojavljuju u vašem životu. Gdje najviše imate izazova? Gdje sumnjate u sebe stalno? Slepočnica. Nastavite da razmišljate o tom specifičnom scenariju gdje se vi stalno nešto sumnjate u sebe. Posao, zdravlje, financije, odnosi. Ispod oka. I kako počinjete da prepoznajete ove sumnje, dozvolite vašem telu da se opusti, da počinje da se opušta. Nos. Nastavite da budete prisutni sa svojim mislima i osjećajima. I pratite šta se pojavljuje. Koje vrste sumnji se pojavljuju. Šta isplivava. Ispod usta. Pitajte sebe da li dozvoljavam sebi da otpustim ove misli. I ako vam ništa ne dođe na to je sasvim dobro. Nastavite da tapkate ispod usta. Idemo sad na grudi. Kako bi izgledalo kada bih otpustila sumnje u sebe? Ako vam ništa ne dođe na pamet, i to je u redu. Ali šta bi se desilo kada bi otpustili sumnje? Možda bi preduzeli neke akcije, možda bi radili nešto drugačije kad ne bi sumnjali u sebe. Ispod pazuha. Osvestite sumnje i na koji to način ovo naše igranje na malo nas drži bezbednim. Drži nas od preuzimanja rizika. Primetite neki deo sebe koji dalje sumnje u sebe. Idemo vrh glave. Zamislite kako bi se osjećali kada bi otpustili ove sumnje i kada bi imali veru u vas. Kako bi se osjećali da date sebi slobodu, da probate nešto novo sa samopouzdanjem, sa poverenjem. Osjetite kako bi bilo da ste bezbedni da probate nove stvari. Obrva. Bezbedno je da otpustim sumnje u sebe sada. Slepočnica. Deo mene se jako dugo držao toga. Ispod oka. Zato što sam uplašena da ne napravim grešku.
Ispod nosa. Lakše je da sumnjam. Wow, kakve rečenice. Ispod usta. Nego da pokušam i da se razočaram. Wow, lakše je da sumnjam nego da pokušam i da se razočaram. Idemo grudi. Bez obzira na sve moje borbe i sav ovaj pritisak koji stavljam na sebe, vrh glave, ovo nije radilo. I ja sam spremna za novi način. Obrva. Imam poverenje u sebe. Rečenica za frižider. Slepočnica. Ispod oka. I dalje sam dobra osoba. Ispod nosa. I dajem sebi dozvolu da pokušam. Šta god se desilo. Dajem sebi dozvolu i da pogrešim. I to ispod usta. Grudi. Dajem sebi dozvolu da uspem. Ispod pazuha. Verujem u svoje sopstvene mogućnosti. Verujem u moju jedinstvenu moć. Duboki udah. Lagan izdah. Osjetite sada intenzitet onoga. Evo sad ćemo, ja se smanjila ta sumnja u sebe. Verujem da itekako jeste. I sada ćemo za kraj uraditi naše trominutno povezivanje sa sobom. 3 minuta tišine, ja ću pustiti laganu muzikicu, jednu lepu mantricu, blagu i samo da pustim. I stavite ruke na srce, na stomak, gdje god osjetite potrebu da vaše ruke žele da budu. I krećemo sa ovom laganom. Samo da vidim gdje je. Aha, evo je. Evo ja stavljam tajmer na 3 minuta. 3 minuta tišine. Kičma je prava. Samo osvestite šta se dešava u vašem telu.
E pa, dragi moje duše, ovo je sve za naše jutarnje štimanje. Bili smo dobri, bili smo efikasni. Nadam se da ste osjetili kako otpuštate sumnje u sebe, kako se podiže ljubav prema sebi. To je poenta ovog dana i ova 2 tapkanja. Volim i ja tebe. Ja vas sve volim, ljudi. Da vas ne volim, ne bi ovo ni radilo za sve nas. Jednostavno, ja što ne osjetim, to ne mogu ni da radim. Ovo zaista osjećam celim svojim bićem i zaista mi je drago da to služi ljudima i da vam služi i da vam poboljšava kvalitet života, da vam daje neku novu energiju i da vas drži u fokusu. Ako neko želi da podeli iskustvo, može. Ako ne, to je sve za danas. Taman nam je 10:30, znači ono savršeno. Za 25 minuta smo obavili puno posla. 2 tapkanja i meditacija. Baš smo bili efikasni. Možeš samo da nam podeliš svoju pesmu, sve što si pustila u grupu? Hoću. Ljubim vas i čujemo se i vidimo se. Ćao! Ćao!